Preti ti njemu, Johnny-em, i kaži da će doći tvoja Barbara, verovatno, na superfinale. Da, samo mu tako reci. Da će doći iz Amerike i da... I da se pazi. Od Barbare? Od Barbare. Johnny manje više, ali od Barbare nek se pazi. To je to. Po moj pokretni peškir. Čekaj, piškim, ja idem ovaj da... Sprda ga tako, bre, bodite kurac. Kakve pretnje, kakve pičke, mater. Slušaj, kad budeš video Barbaru u superfinalnoj noći, neće ti biti dobro kao. Tako. Ćao. Ćao. Laku noć. Ajde, idemo s ujetru.